Osnovna škola Janko Veselinović već odavno je premašila jedan vek postojanja. 124 generacije učenika zajedno sa svojim učiteljima, nastavnicima i profesorima pisalo je istoriju ove škole. Ona je iznedrila mnoga značajna imena srpske kulture, privrede ili nauke. Direktorka škole Ljiljana Stojanović kaže da i danas imaju veliki broj talentovane dece koji će nastaviti putem uspešnih prethodnika i da je prezadovoljna što su se na jedno mesto okupili svi oni čija im je podrška najpotrebnija, a to su deca, roditelji, kolege u penziji i predstavnici grada. Ove godine već na tradicionalan način učestvuju i nastavnici i učenici kao glumci. Kuriozitet je to što je autor predstave bivši učenik škole Janko Veselinović, Dušan Simić, sada već svršeni glumac. Pa samo do pre 10 godina je on isto to radio u Jankovoj školi, tako da jedino što mogu da vam obećavam da ćete uživati. Dušan Simić je i pre 8 godina učestvovao u obeležavanju dana škole, tada kao učenik, a sada je dao svoj doprinos i kao profesionalac. Tako da je veliko zadovoljstvo bilo vratiti se i sa njima uraditi u stvari priču o tome kako Jankova škola pravi predstave. Zbog toga je sumnjivo lice Jankove škole, veliko zadovoljstvo s njima bilo deliti i energiju i scenu i rad nešto od njih i naučiti, tako da je okruna jednog našeg rada od meseca i po dana i verujem da će se dopasti i publici i roditeljima i svima da će pokazati koliko Jankova škola u stvari jaka u svemu tome. Radi se o izuzetno kvalitetnoj školi, kaže predsednik Gradske skupštine Nemanja Pajić. Ono što je važno reći jeste da grad Šabac ulaže dosta u obrazovanje. Mi volimo da kažemo da smo grad znanja, tako da se ponosimo svim onima koji su doprineli da ova škola ima tako visoku ocenu. Naravno, ono što je najvažnije da iz nje izlaze mladi ljudi puni znanja i puni elana da se i dalje školuju i usavršavaju. Kvalitet nastave i organizacije posla potvrdila i eksterna kontrola koja je Jankovoj školi dodelila najvišu ocenu, naglasila je načelnica odeljenja Ministarstva prosvete u Valjevu Zorica Jocić. Spoljašnje vrednovanje je pokazalo da je ova škola po nivou kvaliteta na najvišem nivou, a to je ocena 4. Dakle, u potpunosti su ispunjeni svi standardi i, da kažem, svi pokazatelji kvaliteta rada jedne škole. Odmah po završetku programa, prema rečima direktorke, počinju pripreme za obeležavanje sledeće godišnjice, koja se može nazvati jubilarnom jer će škola napuniti 125 godina, čime može da se pohvali mali broj osnovnih škola u Srbiji.